ciljeve, opšte, specifične i rezultate ove kampanje su moji prethodnici detaljno obrazložili. Ja bih samo želeo da još jednom naznačim kako grad Pirot se odnosi prema zdravoj životnoj sredini, zajedno sa, pre svega, javnim preduzećem Regionalna deponija Pirot, ali i sa javnim komunalnim preduzećem Komunalac, kao i sa vodovodom i sa toplanom. Postoji puno projekata i ovo je jedan od koraka. Dakle, da ne govorimo o primarnoj separaciji, o sekundarnoj separaciji koje su pred nama, o projektu kompostane, nabavke, stanice za merenje kvaliteta vazduha, fabrici za prečišćavanje voda, kao i gašenju toplana u gradskim sredinama. Nama je zaista veoma važno da stalno naglašavamo, Nebojša je pomenuo termin cirkularna ekonomija, ja volim da koristim srodni termin, a to je održivi razvoj, da zaista razvijamo naše društvo na taj način što upotrebljavamo sve resurse kako bi zadovoljili naše potrebe, ali da pritom ne ugrožavamo životnu sredinu i da time stvaramo uslove da životna sredina dugo traje, a samim trajanjem životne sredine trajeće i naše društvo. Međutim, ono što želim da naglasim da je zdrava životna sredina samo jedan aspekt održivog razvoja, politike održivog razvoja koje grad Pirot zapravo implementira. Pre svega tu je i socijalna politika i tu je politika ekonomije. Na kraju cilj svega toga treba da bude zdrava životna sredina, iskorenjivanje siromaštva i ekonomski razvoj i razvoj svakog pojedinca u našem gradu. Zaista se nadam da će mnogi pojedinci, da će mnogi privredni subjekti, ostala javna preduzeća, uzeti učešće u ovoj kampanji i da stvorimo jedan sistem koji funkcioniše savršeno, ali savršeno funkcionisanje sistema uz odgovorno ponašanje i dobre navike građana će zaista dovesti do tog rezultata. Pozdravljam ovu kampanju i nadam se da ćemo rezultate proslaviti negde pri kraju ovog projekta.